Vam je drago da sada ovaj put možemo da vam se pohvalimo republičkom nagradom koju daje Društvo za srpski jezik i književnost za najbolju literarnu sekciju u Srbiji. Ova nagrada se daje za zasluge i rad u toku cele godine školske, a to je za nas bila 2018-2019. Godina. Bilo je neophodno da osvojimo na međunarodnim i republičkim takmičenjima najmanje 20-ak nagrada da bismo uopšte mogli da konkurišemo za ovu prestižnu državnu nagradu. Mi smo tokom cele 2018-19. Intenzivno radili i osvojili smo 23 nagrade, uglavnom su međunarodne, tako da smo uspeli da sakupimo dovoljen broj nagrada koje bi žiri mogao da nam takođe usvoji sada i da u tom nekom našem radu celokupnom pronađe ono što može nazvati najboljim u Republici. Bilo je neophodno da se takođe uredi dokumentacija koju Društvo za srpski jezik i književnost traži. Poslali smo sve kopije diploma, sve pesme koje su deca odradila, poslali smo učešća na priredbama, svečanostima, naše susrete sa pisima, zatim takođe evidenciju o našem radu proteklih godina, a zanimljivo je da smo učestvovali prvi put i prvi put, eto, posrećilo se da budemo najbolji u Republici. Zaista je to bio jedan zahtevan posao i za decu i za mene, ali evo, vrlo sam ponosna, kao što sam rekla, Društvo za srpski jezik i književnost, Ministarstvo Republike Srbije, kao i zadužbina Desanke Maksimović stoji za ovog takmičenja i mi ćemo imati tu čast da nagradu primimo na Filološkom fakultetu u Beogradu tokom zimskog seminara i veoma mi je, kažem, drago zbog toga, posebno što je to fakultet koji sam i ja završila, srpski jezik i svetsku književnost, pa eto, moji profesori opet sada da me nagrade kao profesora i moje učenike koji će me naslediti i možda jednog trenutka postati studenti Filološkog fakulteta, što će mi biti veliko, veliko zadovoljstvo. Čućete devojčice koje su članovi dugi niz godina, veoma su uspešne i one su, eto, zaslužne, što ovi nasmejani anđeli mogu da budu nasmejani i da pišu lepe pesme i dalje. Velika čast za ovu školu u kojoj ja radim već 15 godina i, eto, drago mi je, sva deca koja budu naši novi đaci imaće prilike da pišu pesme s nama zajedno. Ja sam Nataša Perić, učenica 8. razreda. Osvojila sam 3. mesto na međunarodnom konkursu u Nišu za pesmu Da li mi verujete. Čuješ li, svete, čega se sve sete? Danas dete više nije dete. Sve znanje stiče kroz telefone i tablete. Da li mi verujete bar malo da je svo vaspitanje stalo? U igrice na izgled zanimljive i razne, a tako dosadne i prazne. Ako se desi da dete plače, pustite mu crtani gde nešto skače. Nek nauči brzo da kucka i gleda, nisu više zanimljivi baba i deda. Da li verujete vi u to, kuda ide ovo zlo, odložite slobodno sve stare igračke, sve je pošlo na opačke. Ja sam Maja Sinić, učenica sam 8. razreda. Dobila sam pohvalu za zbornik pesama Maštovi i snovi i okrošnji drveta. Svo noć sam dan gubila, negde na kraju sveta, pored udaljenih čudesnih kometa. Ceo dan sam snila u svom zamišljenom svetu, na svom raskošnom drvetu. Moje ime je Helena Đorđević, učenica sam 6. razreda i sa Svetim Savom na put. Na beli put krećem ja, gde se sreća deli znaj. Na tom putu gde traži krsnu slavu, upoznala sam učitelja Svetog Savu. Šetajući tako dugo, dugo, shvatila sam svako Savino čudo. Sveti Sava tajno mi brzo reče pa uteče. Na beli put gde se sreća deli, gde se sreća deli, tu se moja kuća od snega beli. Ispriča mi Sveti Sava čudo to, pozdravih se sa njim i odah da širim dobro svo. Dobar dan, moje ime je Nina Živković i učenica sam 6.2. Sveti Sava, u gradu Rasu on se rodio i ime Rastko po njemu dobio. Njegov je otac Srbijom vladao, svu moć nad narodom on je imao.
Voleo je Rastko da sluša priče i čita knjige. Sve je to voleo, ali da prihvati presto nije želeo. Zato je bez najava i pozdrava otišao sa dvora, a njega je prihvatila Sveta Gora.